posla u agenciju za modele. Upoznat ćemo Yasmeen Ghauri, najtraženije novo lice na svetu. Ona fantazija svakog muškarca. Ja nisam glumica, u suštini sam vrlo stiljiva i teško mi je bilo da se naviknem na ovaj posao. Ne smeš biti povučen u ovom poslu, a ženi je na pistama širom sveta od Milana preko Parize do Njujorka, Yasmeen žari i pali svojim zavodljivim hodom. Imam 20 godina, rođena sam u Kanadi, ali sam pola Indijanka, pola Nemica. Ne znam čemu drugom svom uspehu. Znam da iznenadim egzotično, verovatno je baš to razlog. Sada su me još šišali, pa se ne osjećam baš toliko seksi kao što kažem da jesam. Do tog glamura je prilično teško doći, to je težak posao i nije mi uvek lako da ga radim, ali nikada nisam pomišljala da ga napustim. Kada bih to uradila, strašno bih se kajala. Volim pistu više nego poziranje. Tu mogu da budem svoja i niko me ne kontroliše. Po reklamama, publike i reakcijama vidim odmah da su mi dobri ili ne. Moraš natrati publiku da doživi model koji nosiš na sebi. Bitna je prepoznatljivost u ovom poslu. Moraš da budeš lep, zgodan, ali i obavezno da imaš nešto svoje. A povrh svega moraš biti na pravo mesto i u pravo vreme. Trudim se da me ovaj posao ne promeni previše i da ne budem njegov rob. Ne smijem da izgubim sebe, prelepa, poklopa menja ljudi. I don't want to change, you know, success, it doesn't have to change your personality, that's greed, so hopefully I'll stay the way I am.